Ministarku za brigu o porodici i demografiju Dariju Kisić u Opovu na rekreativno-sportskom centru dočekali su mališani iz vrtića i učenici Opovačke škole. Ministarka Kisić izrazila je zadovoljstvo što je ministarstvo moglo da podrži projekt opštine Opovo kada su u pitanju mere populacione politike. U toku prošle godine smo izdvojili nešto više od 11 miliona dinara, ove godine smo izdvojili nešto više od 8 miliona dinara i evo produkti našeg zajedničkog rada se vide i zaista ova sreća i radost dece i omladine se ne može izmeriti. Zajedno smo izgradili dva dečija parka u Opovu i Sakulama, takođe različite parkove, dva parka su u pitanju, takođe bila i mobilijar u parku, takođe za različite sportske aktivnosti, tako da zaista podstaknuti ovakvim odličnim radom i same opštine Opovo smo sa velikim entuzijazmom podržali i sve projekte ove godine, tako da ćemo se uskoro ponovo zajedno videti. Miloš Markov, predsednik opštine Opovo, istakao je značaj ovog projekta jer je njime zaokružena celina na rekreativno-sportskom centru dobijanjem novih igrališta. Deca već nisu mogla da sačekaju, pa su već i koristili terene i igrališta u nekom prethodnom periodu, ali moram da istaknem značaj ovog projekta za našu opštinu. Dakle, sada smo zaokružili jednu celinu, dobili smo jedno dečje igralište, jednu novu teretanu i mobilijar koji prati. Dakle, ta dva igrališta na taj način zaista smo ovde napravili jedan prostor da cele porodice mogu kvalitetno da borave vreme, da budu na otvorenom, da se druže i da uživaju ovde kod nas. Projekat porodičnih parkova realizovan je u Opovu i Sakulama. Nakon obilaska porodičnog parka, ministarka Darija Kisić je sa domaćinima prošetala Opovačkim parkom, gde je pogledala vilu Helena, galeriju i kulturni centar, a nakon toga je u kabinetu predsednika opštine održan radni sastanak.